Haydi Belka. Nyupay. Nyupay Belka. Dođe da jede. Hajde, dobija i on. Dobija obrok. Zima je, hladno. Belka je došla i ona. I ona je stigla. Stigo je ovaj žuti. Pa, šta da kažem, prijatno, prijatno. Prijatno, prijatno vam bilo. Hladno je, sneg. I oni šta, moraju da jedu dobro. To je to, prijatno. Prijatno, prijatno, prijatno bilo. Jedi Belka, jedi, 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 jedi. Jedi Belka, jedi. Jedi jaka Belka, jaka Belka, samo jedi. Njupaj, njupaj. A vi ljudi vidite, pratite, zapratite. Neko šta ko ne prati, neka zaprati i to je to, tako može da pomogne. Vidimo se, čujemo se, idemo dalje. Hladno je, idemo dalje, borimo se.